Otešao si u Španiju ili se vratio u Španiju? Kako to definišeš? Povratio sam se, dugo sam ja, od 95. Prošlo je 27 godina. Ali, kažem ti, malo sam lutao taj menadžerski posao. Tu dosta sam izgubio, onda mi je bilo potrebno 3-4 godine, 4-5 godina da završim trenerske licence, što nije lako. Ali je špansko? Sad, da, da. U Španiji sam završio tako tu je, da. Pro licencu. Ovo je ta bilo generacija, evo sad je recimo tu je ovaj Sergio što je trener u Kadizu, onda Solari što je bio u Madridu, Zidane, znači generacija jako dobrih trenera. A ovaj, mislim, kao Španac naravno njima je mnogo, mnogo lakše. Ja sam dve godine i to sam napravio onako solidan rezultat, ali ipak kad si stranac, iako si ti 27 ili 30 godina tamo, ipak si stranac, daju šansu španskim trenerima. Tako? Da. I gde si? Koji su uzvrat jako kvalitet, jako... Dobro, to su i bivši futbaleri i imena. Ne, samo bivši futbaleri, imaš i ovako koji stvarno studiraju mnogo. Tamo se futbal drugačije gleda nego kod nas. Jako su studiozni, dobri i kvalitetni. Kad pogledaš bilo koju ligu, tu u svakoj prvoj ligi, da ne kažem drugoj, trećoj, ima po par španaca trenera koji su, kažem ti, jako, jako kvalitetni i baš se drugačije radi nego što to rade kod nas. Zato i španski futbal, evo ja sam, kažem, bio u trećoj ligi, iskreno rečeno, mislim, glupo je to pričati, ali treća liga je njihova jača od naše super lige. A u moje vreme, svi igrači koji smo, nismo bili, da kažem, zvezde, nismo, znači, bili nivo Rambo Petković u ono vreme, svi smo igrali drugu ligu. Znači, u svakoj drugoligaškoj ekipi je bilo po 3-4 igrača iz Srbije, odnosno, iz Srbije, a sada nemate ni jednog igrača u druge ligi, zato što nemamo, moje mišljenje, mislim, da nemamo kvalitet. Ne, ti govoriš fakte, dakle, nema naših igrača tamo. Još jedan, da dodam tome i ovo, da... I ovi koji bi svi negdje da idu, svi se kao prodaju i svi na kraju ostanu ovamo. Teško prolaze. Pa ne, na zapad, ja mislim da nemamo kvaliteta za zapad. Više treba gledati istok, prodavati igrače, to je i cilj Zvezde Partizana. Pa ja vam kažem, nijedan igrač iz Zvezde Partizana ne može da igra ni Nemačku, ni Špansku, ni Francusku ligu. A u ono vreme, seća se, moja generacija, Maslovar, sad bio Drobnjak, Ivić, svi smo otišli u veliki klub, Rambo Petković, Dejan Stanković, Perica Ognjenović, sad ne nabrajam, svi su otišli Real, u ozbiljne klube. Sad, jel imamo igrače za Real, nemamo igrače ni za mnogo manje klubove.